Zdravo ljudi, dobrodošli na kanal Mikine kuhinje. Moje ime je Milena i danas ću vam pokazati recept za veoma laganu i kremastu tortu sa piškotama i jagodama. Torta je veoma lagana, veoma osvežavajuća i sigurna sam da će vam se svima dopasti. Prvo ćemo da pripremimo fil. Ovdje imamo oko 5-6 kašika hladne vode gdje ću da razmotim jednu kesicu želatina. Malo ću samo ovako da promešam koliko da se rastopi u vodi i ostavljamo do nekih 10 minuta da lepo nabubri, a potom stavljamo na ringlu koliko da se želatin rastopi, nikako da provri. Za to vrijeme ja ću da umutim slatku pavlaku. Koristila sam biljnu i mahom su na našem tržištu biljne slatke pavlake. Ukoliko ste u nedoumici da li je biljna ili mlečna, samo pročitajte sastav. Naglašavam koja je slatka pavlaka u pitanju zato što se zaista drugačije ponašaju prilikom mućenja, zahtijevaju drugačije uslove. Tako da znate, eto, ja sam koristila biljnu i kada krene da peni, odnosno da se diže kao šlag, dodajem deo po deo šećera u prahu. Ovdje imam ukupno 100 grama i to će biti sasvim dovoljno s obzirom da je i ova slatka pavlaka već malo zaslađena. Kada dodamo sav šećer, dodat ćemo i mileram. Možete i krem sir dodati, a možete i mileram kako više volite. Ja sam dodala ukupno 200 grama. Mileram je poput kisele pavlake, samo nije toliko kisel i dosta je kremastiji. Zaista je odličan za ovakve filove. Kada se sjedini, dodajemo i želatin. Kao što sam rekla, samo sam ga kratko rastopila na ringli. I veoma je bitno sada, čim dodam želatin, odmah krećemo sa mućenjem. Ukoliko niste sigurni ili recimo imate poput ovog miksera i ne znate li će odmah da zahvati sav želatin da ga umuti, bolje to uradite prvo onda kašikom. Veoma je bitno da ne krene da se steže na filu sa strane, zato što će vam ostati kao vlakna od želatina. Sada prelazimo na piškote. Merim sada koliko mi treba, koja visina piškote mi zapravo treba za ovaj kalup. Ne želim da mi previše strči zato što neću imati toliko fila. Želim da mi piškote budu samo malo iznad nivoa torte. Kalup koji sam koristila je 24 cm prečnika, visine možda nekih 5 cm. Tako da će mi ova dužina piškota biti taman. Kratim ih skoro sve. Otprilike treba će nam 300 grama piškota, za obud će nam trebati oko 200. Možda neka više, a ostatak ćemo iskoristiti za ove redove između. Topimo ove piškote za obud, topimo samo sa zadnje strane, kratko ovako u hladno mlijeko, a ovu stranu sa šećerom stavljamo s polja. A što se tiče ovih piškota koje idu između, odnosno na dno i kasnije između dva fila, njih kvasimo sa obe strane, ali veoma kratko. Kada postavimo sve na dno, izlićemo fil koji smo malo pre pripremili, stavit ćemo otprilike 2/3 fila. Malo ćemo ostaviti kasnije da zaglačamo gornji sloj torte. Sada ću ovako lepo rasporediti. Ne znam da li ste primetili, ja nisam tortu pravila u samom kalupu, nego sam samo obod stavila na tanjir. Na taj način ću mnogo lakše seći i vaditi tortu. Tako da imate i tu opciju, svakako nema gdje da iscuri, nema šta da iscuri. Ne morate toga da se plašite.
I sada sečemo, ovdje imam nešto manje od 400 grama jagoda i njih ću staviti isključivo između 2 fila u samu tortu, ali treba će nam sigurno još oko 200-300 grama jagoda za preko torte kao dekoracija. Možemo da kažemo da nam ukupno treba nekih 600 grama, bit će dovoljno. Sad ja sam jagode sekla krupno, možete seći i na sitnije komade, kako god vi više volite. Jagode su meke, svakako će se lepo seći, fil je dovoljno čvrst, pa to neće remetiti da pada fil kad sečete tortu. I sada ću kao drugi sloj piškota staviti one okrajke koji su mi ostali od oboda i par piškotica koje su mi ostale kasnije od dna od ređenja, tako da bukvalno sam iskoristila tačno 3 ona mala pakovanja po 100 grama. Dodat ću još malo mlijeka, ukupno vam treba oko 2 decilitra hladnog mlijeka za kvašenje piškotica. I sada kada poređamo i ovaj drugi sloj piškota, samo stavljamo ostatak onog fila, ona 1/3 koja nam je ostala. Ovo ću blago da utisnem, tako da mi jagode i piškote lepo propadnu u fil, da mi ne ostaje vazduh. I kao što rekoh, sada stavljamo i ostatak onog fila od maločas. Tortica se zaista brzo pravi, gotova je za 20 minuta, jedino što je možda dosadno je što morate čekati da se ohladi u frižideru bar 1-2 sata. Moja preporuka je da to bude 4, ali bit će zaista fenomenalna. I nakon hlađenja ja ću je dekorisati, kao što sam malo pre rekla, pa nešto manje od 300 grama jagoda će vam biti potrebno, zavisi svakako od veličine jagoda. Stavit ću ih ovako u krug kao obod. Ovo nije obavezno, možete da korišite kako god vi želite. Stavit ću kapljice bele čokolade malo za dekoraciju. I ono što mi je veoma interesantno da stavljam na ovaj tip torti i kolača jeste ekspandirani amarant. Vidjet ćete sada kako izgleda. To su ovako kuglice, imaju isti ukus kao ekspandirani pirinač, ali su veoma interesantne ovako da se stavljaju na kolače i torte, veoma je dekorativno. I sada možemo skinuti i obod. Pogledajte kako je divna tortica. Ukoliko želite da bude i veoma dekorativno dodatno, možete staviti i ovu crvenu mašnu, ali nju svakako morate skinuti pre degustacije. Veoma je lepa tortica i na oko, možete je praviti nekom za rođendan, pokloniti, a kao što rekoh, brzo se pravi, zaista bez muke i veoma je ukusna. Malo ću podesiti ovu mašnicu sad i to je to. Pogledajte je samo. A sada je vreme da vam pokažem i presek. Ovu mašnicu, kao što sam rekla, ćemo sada morati da skinemo. A ja ću seći otprilike da mi jedno parče hvata 2 piškote. To je onako taman veličina parčeta. Zaista je lepo čvrsta i kremasta. Sada ćete vidjeti kada izvadim ovo parče. Pogledajte je samo. Zaista je savršeno. Voljela bih da možete da osjetite ukus. Ali eto, nadam se da ćete je napraviti pa da ćete mi u komentarima pisati koliko vam se zapravo dopala. Lajkujte, komentarišite, nemojte da zaboravite da zapratite moj kanal. A mi se vidimo već u nekom od narednih videa.